Dobar dan, srećan rad. Ajde, kažite mi kako se zove ta višnja. To nije višnja. Ne, ne, ono tamo nisu. A to je prunus laurocerasus ili lovor na, višnja. Lovor. Tako je. Na latinskom? Prunus laurocerasus. Prunus laura? Laurocerasus. Ja sam volao latinski mnogo. Svaka čast. Sutra ćemo da razgovaramo sad. Da, sutra. Baš, dogovoreno. Sutra nastavljamo sa grobljima, tako da... Sutra groblja? Tako je. Super. Ajde, bar kažete mi kako se zovete. Ja sam Jovana Mijalković. Ono je Ivana, a vi ste Jovana. Ja sam Jovana, pejzažni arhitekta u komunalci. Svaka čast. Vidimo se sutra. Vidimo se, naravno. A ovo šta je? To isto, ovo je višnje. Ne, to je jasin. Ne, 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 ovo tamo u kamion. Tako je. Samo radimo dopunu, znači formiramo živu ogradu od lovor višnje i sadnice jasena. Odlično, super.